Sport je izuzetno važan za pravilan razvoj dece, pa i jedan od borilačkih sportova, aikido, o čemu će više govoriti Dejan Žuža. Mi pripadamo Internacionalnoj aikido akademiji, to je naša organizacija, srpska organizacija koja se bavi prevashodno aikidom. A prisutni smo i u međunarodnim okvirima, ima nas u Rusiji, Kazahstanu, Ukrajini, Sloveniji i još nekim zemljama. Što se tiče aikidoa kao samoodbrambene japanske borilačke veštine, odnosno nastale u Japanu, a evo izvor je ovde u Srbiji po pitanju ove organizacije, prevashodno je akcenat na deci. Otprilike više od 70% naših članova su deca uzrasta od 4 pa do 12 godina i sa njima radimo po jednom posebnom programu koji je njima prilagođen. Jer je aikido izuzetno kompleksna borilačka veština, tako da mora biti prilagođen deci. Radimo naravno i sa starijima. Deca danas jako puno su vezana za televizor, kompjuter i ta, ja to zovem, ekranizovana pomagala i dosta su statična. Trebalo bi mnogo više vremena da provode u prirodi, u parku i da se prevashodno bave sportom, da se kreću, da budu u pokretu. To je ono što ja govorim i deci koja kod mene treniraju, jer samo 2 do 3 puta nedeljno po sat vremena treninga nije dovoljno. To je može biti jedan uvod i jedna, da kažem ovako, stvar koja će malo da ih više zainteresuje da se bave sportom ili borilačkim veštinama, ali apsolutno nije samo to dovoljno. Mi na treningu učimo tehnike samoodbrane, učimo kretanja, učimo padove, da se snađu deca u svakodnevnim situacijama kada ih neko gurne, ne da bože sa plete ili kada prilikom trčanja dožive neki pad. Da se prosto snađu da ne povrede ruku, da ne udare glavu itd.